Jedna od najatraktivnijih izložbi u Beogradu otvorena krajem 2015. godine, lepota koja se nosi velika italijanska bižuterija, izazvala je veliku pažnju posetilaca, saopštili su organizatori. Nekoliko hiljada ljudi pogledalo je tu originalnu postavku u Italijanskom institutu za kulturu u Beogradu. Izložba koja pre Beograda obišla mnoge svetske metropole obuhvata preko stotinu eksponata i predstavlja modno-istorijsko putovanje kroz poslednjih 150 godina.